odnosno ovu sezonu se završi u Meksiku. Kako dođe uopšte do toga? Pa, mislim... Nisi sigurno ti rekao... Dosta, da. Pa, mislim da je ono prirodan splet okolnosti. Ajde, mogo je da bude i bilo koja zemlja druga, ali eto, Meksiko je se javio. Ja sam taj lik koji u tom trenutku sam bio svuda po svetu i nije mi bio problem da odem. Dobri su bili uslovi, zanimljivo, rekao što da ne, ajde, mesec ili dva. Ti odradio onda tu ligu? Nisam do kraja. Su podeljeni na 3. Da. Sad ako vas zanima stvarno, taj nivo košarke tamo je užasan. Poznavanje košarke, sve užasno. Forsiraju se neki Amerikanci. Logično. Po 8-9 Amerikanaca, 10. I eto, dolazi meni poziv, kreni sutra, treba nam evropski play koji će da organizuje, koji će ovo, koji će ono. Rekao, vidi ovi što me stvarno hoće, rekao, idem. I dolazim tamo i sad šoka. Kreće taj walkthrough prvi dan odmah iz aviona. To svima pričamo, oni će se smijati sad moji, svi verovatno. Svi. I on kao imamo walkthrough, kaže trener, imamo 4 akcije, ali oni to ne sprovode u delo na utakmici, kao. I rekao, dobro, možda je nešto, znaš, ono. Zahtevno. Flair, pa. Da. Kaže, ajmo prvo, ziper. Kaže, ziper. Drugi, rogovi. Ziper, rogovi, flex. I... Ziper, rogovi, flex i cross screen za low post. Kao to kad hoćemo spustimo, cross screen i low post. I kao mi prođemo to i onda ja, kao dobro, šta je problem? Ovdje? Počinje utakmica. Sve je problem. Čekaj, ali neće ili ne znam? Pa i jedno i drugo. Znači, više ono get bucket. Daj mi loptu, ja ću 1 na 1. I 1 na 1 su stvarno dobri, ali to niti je spacing dobar, niti je... Čekaj, taj tip Amerikanaca su to neki iz NBA G lige? G liga, ajde, neki, ali to su Amerikanci koji su pronašli sebe u tim južnoameričkim ligama. Znači on završi u Meksiku, ako uspe da potpiše ovu jaču meksičku koja je počela sad ili počinje, traje do decembra, potpiše, ako ne, Kolumbija, Venezuela, za pare, tu zarađuju najviše. Čekaj, tamo stvarno okej love, ili plata? Pa za njih je okej, jer su oni stvarno ovi najniži nivo Amerikanaca ne može nešto bolje, verovatno. Kojih nema na onom... Na radaru uopšte. Na kao Wikipedia, onaj pro bowler, Eurobasket, ne postoji profil. Nema ih na Facebooku, na Facebooku ne može da ga naći. Ali stvarno jeste, i sad ispada ja... Facebook ga odbija, ti ne možeš. Bukvalno, i sad stvarno vidim, ne snalazim se i znam da se nešto, a pritom vidim da, kako sam ja došao, trojice nema u autobusu za trening, sutradan dvojica WhatsApp, kao on igra već 40 minuta, ne znam kako se zove dečko, i vidim da se tu vrti sve, i onda je ono bio u fazonu, ok, doći će taj dan i mene sigurno neće ostaviti do kraja sezone, i došao je taj dan posle mjesec dana, ja super, hvala, doviđenja kući, i oni dođu do finala lige. I bolelo bi me baš malo da su osvojili, ali izgubili su od te Guadalajare. Guadalajara, Tijuana tvoja, tako? Moja Tijuana, da. A Guadalajara je klub sa španskim trenerom koji je uspostavio neki sistem i igra ovu glavnu ligu isto, ovu koja traje 5 meseci, ja mislim. Ista ekipa. Odigra se ta jedna liga pa ide druga. Par nekih Meksikanaca su potpisali u ovu sledeću i te ekipe su ih čekale da završe finale i da se odmah priključe, i posle te lige koja se završila u decembru ide Čivava liga koja je tipa od januara do marta, i onda ide ovo koji sam ja bio. I kao sve 3 su prve lige, samo ako možda igraš sve 3, igraš sve 3. Ali ima neki onako kod brega odvaljen Meksikanac 2-7. 2-3. To je najviše malo. Nema dalje. 2-3. To je ono u Kini 2.34, kad se pojavi neki, znači to je... 2.34 pa je sledeći 180. A reci mi, publika? Ima publika. Prate oni to, da, prate, navijaju. Lepo je, mislim, ok. Ostalo život u Tijuani, kako je život u Tijuani? Ti sad kao... Si izlazio iz kuće? Građan Tijuane. Iz kuće, iz hotela. Živiš u hotelu, mislim, sve je bilo nekako čudno. Živiš u hotelu koji ne znam, 9 zvezdica ima hotel, ima sve, ima 4 restorana u hotelu, apoteka, prodavnica, znaš, kao, nije ovaj lanac, nego onaj lanac, baš je sve tako namešteno da samo brineš o košarci.
Jesam, šetao sam malo, ali amerikanizovano je dosta. Preko dana. Da, najviše preko dana. Nije bilo kartela, nisi imao kontakte sa kartelima. Nije, to je više van grada. Mi smo bili baš u centru, jednom sam otišao tipa nešto dalje i krenuo peške Solo? nazad. Da, krenuo peške nazad, dok ne uvatim wireless da uzmem Uber. I idem i nema ničega. A vidiš, tu sam već video malo leže po ulici, vidiš da te gledaju malo. Mislim da mene verovatno nisu gledali drugačije, ali kao... A kako te gledaju? Jel sad oni kažu, jel misle da si njihov? Pa neka mešavina sigurno, nisam toliko drugačiji od njih, da. Ali on, na primjer, nekog belca, gringa, bi verovatno gledali drugačije tamo gde sam ja otišao Ti si otišao... peške. Malo, ajde da kažem, 20 minuta Uberom, sat i po peške. I ja krenuo peške, kao. Tu mi je bilo malo. Znači, Meksiku bio i Veni vidi kako god i ne bi više u Meksiku. Ne bi, bila je sad ponuda za ovu. Nemoj za jer Meksikanci su me zgotivili. I kao igrača i ovako. Jer oni donekle i kao razumeju tu košarku. Amerikanci su problem, a? Da, pa cela liga u svakoj ekipi. Mi smo prvu utakmicu izgubili 45 razlike. Moju prvu utakmicu. I igraš na svaki imaš dvomeč. Danas, sutra, pa pauza, pa danas, sutra, pa pauza. Da, sa istom ekipom. I mi smo u manje od 24 sata uspeli da izgubimo 45 razlike i da dobijemo 10. Da. Isto ekipu, isto sve. Znaš, kao verovatno da li su ovi naduvani, moji su bili juče naduvani, ovi su sutradan, da, tako da. Čekaj, ali jel ima među tim svim Amerikancima neko koji bi rekao, vrate, ovaj bi mogao ili ono... Jedan na svaku drugu ekipu. Nemoj zesti. Da, koji bi mogao da se prilagodi Evropi. Da. Bukvalno. Bio znači, Perkins iz Partizana, onaj play kod Filipovskog što je bio Perkins, Josh Perkins, on je igrao, na primjer, eto. A ovako još nekih imena da znaš ovog znam. Šta je Nikola Ivanović igrao? Pa bio je, on je igrao ovu glavnu ligu od 5-6 meseci i ta liga je stvarno, rekli su mi Meksikanci, organizovanija, normalnija. Da. Evropski igrači dolaze iz ACB-a, treneri iz ACB-a, igrači iz ACB-a. I stvarno sam imao ponudu sad, ali verovatno je mnogo sveže bila ovo iskustvo da sam stvarno rekao, nisam za Meksiko, ne mogu. Čekaj, još neka imena, Sam Perkinsa, čekaj da ga Venezuela pa ti znaš, verovatno, mislim, bio onaj Whittington što je igrao i u Denveru, Galatasaray. Da, Whittington. Znaš koliko je? One ogromne ruke. Ima stvarno, u toj Guadalajari koji su osvojili, oni imaju 2-3 igra. Ovaj brat od Granta. Centar, brat, od Jerian Granta. Ozbiljno, on je četvrti koji je najslabiji među njima. Centar što je bio u Prometeasu. Da. Bio je najbolji centar lige, mislim, ono. Ima po jedan dvojica tako. Nađe se, ja? Da. Strava. A reci mi pravila? Čekaj. Šta ste ili? FIBA... 4x10, 12, kako? Ne, 4x10. No. Ali sudije su gore i lošije nego... KLS-u, a? Je moguće, a? Jesu, baš su ono... Čekaj, kako dobro, oni su, ali mislim da oni ne znaju košarku. Da, više je taj deo. A reci mi samo, na kom si jeziku pričala? Solo engleski ili ima i španski? Po španski. Španski, a? Da, samo je drugačiji, baš bi bilo teško. Ko maternji, mislim... Kako ne znaš španski, čovjek tamo, koliko si bio u Barsi-Realu? 6 godina. 6 godine, pa španski nauči posle pola godine. Malo sam našao